Dragi moji, dobro mi došli. Na mom kanalu nema pretplate, a klik na prati je također besplatan. Uživajte. Evo kako doživite svoj fikus Benjamin da počne da buja. Fikus Benjamin je omiljena i najčešća sobna biljka u našim domovima. Da biste doprineli da on lepo raste i buja i doprinosi uređenju vašeg doma, evo šta treba da uradite. Odgovarajuća nega je neophodna. Međutim, to ne mora da uključuje kupovinu specijalizovanih đubriva iz baštenskih centara. Biljke fikus Benjamina dolaze sa prekrasnim zelenim listovima koji dodaju dašak zelenila vašem domu. Postoji nekoliko klipova na mom kanalu kako da negujete sve vrste fikusa. A u ovom klipu otkriću vam tajnu kako da oživite svoj fikus Benjamin da počne da buja i ispušta nove listiće. Iako se ovo odnosi na fikus Benjamin, možete ovaj trik primeniti i na ostale vrste fikusa. Da li ste znali da pivo pomaže vašem fikusu da brže raste i da ubrzano proizvodi nove izdanke i listove? Jednom mesečno kupite flašu piva i razredite ga sa vodom u razmeri 1:1. Ostavite da se pivo malo zagreje na sobnoj temperaturi i dobro zalijte fikus. Međutim, nemojte koristiti aromatizovana piva. Inače, fikus nemojte zalivati vodom sa česme, ostavite vodu na sobnoj temperaturi najmanje 3 dana. Možete ga zalivati filtriranom vodom, destilovanom vodom ili vodom iz klima uređaja. I uvek vodite računa da voda kojom zalivate fikus uvek bude sobne temperature, ne hladna. Fikusi se leti zalivaju 2 puta nedeljno, a zimi jednom nedeljno. Prilikom zalivanja fikusa u vodu uvek dodajte po 1 kašičicu cimeta na litar vode. Cimet štiti biljke od bolesti i štetočina, a ujedno je prirodno đubrivo za prihranu biljaka. Fikusu je potrebno dosta prirodne svetlosti da bi lepo rastao, međutim nemojte ga stavljati na direktnu sunčevu svetlost. Idealne temperature za uzgoj fikusa su od 20 do 29 Celzijusovih stepeni. A da bi listovi fikusa uvek bili lepi i sjajni, sipajte razblaženo pivo na mekanu krpu i uvek njom očistite listove.